izdržat ću sve zbog onog što ja želim. Pre svega, da vidimo ovo! Ajmo pričaj, obolelo, imaš li ožiljke, kako je Pazi, bolelo me narednih možda 15 dana, nisam mogla podignem ruke. Da, nismo se videli, Da, nismo se videli baš dugo. Ali, hoćeš da vidiš? Ima možda neki minimalno nešto, a? Dila mi ruke. Pa vidi je, mislim. Ja ti se dobro? Kako da sad, mislim, jel osjećaš to unutra nekako? Ne, ništa, znači Ja sam čula da to posle pukne. Ma šta bre pukne, bre, Dragana, bre, pukne. Pa pukne, Ti si, glupa si. A dobro, ne znam, čula sam. Aj sad. Marš, da vidim. Da, rekla si mi, a? ja si Brazilka, Ja majko. ti kažem, ljubavi, ja ću da budem nova stanija, dobra. Joj, Bože, s kim se ja družim strašno. I ovo što sam skupio. Jeste, ti se dopada, a? Super je, da ti kažem. Nije super, nego mene super stoji. Tebi sve lepo stoji sad. Nemoj ovdje, molim te, znači, pun je kafić, molim te. Jo, pa opusti se, ne boj se. Opuštena sam, ali vidiš koliko nas ljudi gleda. Dobro. Dozvoli malo da uživam ovako u tišini. Nego, reci ti meni, jesi bila na kontroli kod doktora? Jesam. Šta kaže za grudi? Ništa, super. Sve okej. Znači, super. Jel sve u redu? Jest. Pa ne si. Pa i ja sam to platio 2000 €. Pa jesi ti Bude li platio trebalo daću ljubavi, još? ali ne moraš baš ovdje da nas A svi dobro, to gledaju. ima. Nemoj, molim te, nemoj sad ovdje, stani. Nemoj. Jo, opusti se, molim te. Nemo sad o nekim drugim temama, okej? Šta sada da čujem? Vidjela sam jedne mnogo lepe cipelice u gradu. Mnogo lepe cipelice. I? Znaš kako su lepe? Pa, jel možeš da mi daš parice da ih vidim? Molim te. A koliko koštaju? Pa nisu skupe. Da čujem. A pa nisu skupe. 300 €. 300? Evrića, jeste. A da li može 200? Ne, pa kako 200, molim Pa 200. te. Molim te. Jel može? Jao, Jel može? ne mogu ništa da ti odbijem, da ti kažem. I? Neka ti bude. Može? I? Koliko? Pa šta da radim, 300? 300? Pa da. I malo nešto preko 300. Neko lepo haljinu. Može? Molim te, pošto si takav. Ajde. Može?